Znači, bilo je kao neka reč da se, znači, otvori vrtić, škola da bude tu, pošto imamo dosta dece. Međutim, nisu dozvolili zato što je tu... Za školu nisu dozvolili zato što je imao Sukovo već škola i zato... Tako ostalo. Pa dobro, ali ovo je građeno da bude vrtić. I vrtić i škola, da bude neko odeljenje da se napravi, da bude i vrtić da ima i za školu. Međutim, na to su ostali tako i više se nisu... Jel bilo dovoljno dece tad kad se gradilo? Jeste. I šta se desilo? Vi malo pre rekao ste, nekakva pauza se napravila. Pa, upravljanju dece. Boga mi jeste. Boga mi jeste. Neće se žene, neće da se udaju i ima i devojke. Ima i sad, ali nije kao... Pa dobro, ali sad recimo, brat, bratu, koliko dece ima za vrtić ovde da ne idu u Pirot? Pa ja mislim da ima oko 7-8, tako nešto. Manje nego Srbije. Pa dobro, ali znam škole gde ima po jedno dete. Ima za sad. A i tih 7 ide u Pirot? Da. Svako jutro na autobus? Da. Je li to okej? Pa nije okej. Pa dobro, ne znamo do čega i do koga. Tako je odradljeno i tu se stalo.